Samo retki ljudi uspevaju na trenutak da podignu glavu iznad svakodnevice, zahvate iz bunara čistu energiju i budu pogođeni vizijom. Slobodan Veličković je jedan od njih. Iz rodne Jabuke kraj Pančeva vizija ga je odvela do Velegrada, gde je ostvario dečački san, da pomaže ljudima. Priroda donosi bolesti, a priroda i ih odnosi. I uvek idem tom kartom da je priroda najjača. Mi možemo da pričamo i ovako i onako, da ljudi idu na svemir, da se dešavaju onako i onakve stvari, ali verujte mi, priroda je ta koja uvek diktira sve. Tako da i što se tiče konjarstva i što se tiče lečenja ljudi. Tamo gde zvanična medicina staje, doktorovi melemi koji dolaze direktno iz prirode spasavaju ljude koji su već izgubili nadu u ozdravljenje. 30 godina njegovi lekovi čine čuda. Radimo tu detoksikaciju organizma i verujte mi da kroz tu detoksikaciju organizma 99% bolesti ode. Da ne pominjemo one najteže bolesti, karcinome, razne tumore, znači to vam pričam sve iz prakse. Mnogi će verovatno kasnije da i pišu knjige o tome, možda ću i ja da izdam knjigu vrlo brzo, jer je na hiljade i hiljade ljudi bilo i zamislite da rezultat bude 100%. To zaista nema niko na svetu, to samo Srbija ima, samo Vojvodina ima i to treba da se iskoristi. Ja verujem u mlade ljude. Ja tako i kad je u pitanju zdravstvo i kad je u pitanju ordinacija, kod mene su sve devojke koje imaju do 25 godina. I verujte mi, i kad su posle srednje škole, na primjer medicinske škole, koje dođu devojke za 2 godine rada, znači ja budem mentor bukvalno njima i to je ono pravo što vi možete da ona jednu školu i pored te koje je završila u medicini, da završi i u praksi. Jer vidite, mnogi koji dođu iz farmacije, koji dođu iz medicine i koji dođu u ove prirodne lekove takozvane, ja sam spojio obe medicine zajedno, oni su učili jedno, a u praksi doživljavaju drugo. I onda mora taj jedan period da prođe od 1 godinu dana da bi se oni adaptirali i da bi videli šta teorija kaže, a šta praksa kaže. Jedna je medicina bila pre 100 godina, ali druga je medicina sada, ova moderna medicina. Pacijenti pristižu iz svih krajeva Evrope, a odnedavno svoju ogromnu energiju usmerio je ka konjima. Ja idem iz Beograda i radujem se što ću doći u moju Jabuku da bi terao konje, da budem sa konjima, da vidim tu silnu energiju koju sam dao ljudima, a uzimam od konja. Odgoj vrhunskih konja podrazumeva pre svega svakodnevni rad, od jutra do mraka. Svaki roditelj zna koliko je teško podizati decu, hraniti ih, lečiti, učiti, vaspitavati. Isto je i sa konjima. Ana Ergeli Veličković ima ih 40. Dođe se pola 7, pijemo kafu, što bi se rekli, držimo briefing, dogovaramo se šta ćemo da radimo i kako ćemo. Posle toga idemo, kosimo i dalje zelenu travu. Kad sve to obavimo, vraćamo se nazad na Ergeli. Jutarnji trening se radi sa mladim konjima. U principu 2 para ujutru uvatim ja, dok dođe doktor posle u podne uvatim ove matore. Kad se završi trening, kupanje, znači obavezno svakodnevno kupanje ujutro, kad je posle treninga i posle sve kako ide dalje, čišćenje, zobljenje, detelina, seno, šta se već baca kome. Prethodni put kada smo bili ovde, predstavili smo konje Ergele Veličković. Ovoga puta u glavnoj ulozi su ljudi.
Boris Mijalkovski je jedan od njih, trener i vozač koji je do ove godine uglavnom vozio takozvane kružne revije, gde se ocenjuje izgled konja, fijakira i opreme. Ipak, ove godine našao se pred velikim izazovom – vožnja između čunjeva. Za novu sezonu, specijalno za naše gledaoce, upregao je mlade konje, Gajetana i Kapriolu. Ovo je Kapriola. Ovo je, što bi rekao, moja škola. Ovo sam ja obučavao kad su imali godinu i par meseci. Tako da sad on ima skoro 3,5, ona je tu 3 godine. Pa bi planirao sledeće godine da ih vozim, da počnem da vozim njih na kapije. Pa ćemo vidimo kako će se pokaži u tome. U principu to su pametni konji, naravni. Što kažu, konj te nauči svemu. I tako je i bilo. Znači, mene su bukvalno konji naučili sve. Početkom septembra u Kucuri održalo se poslednje kolo prvenstva Vojvodine. U konkurenciji 12 najboljih majstora kajasa iz Srbije, Boris sa Marom i Batostom stiže prvi. Bilo je to prvorazredno iznenađenje, najveće u sezoni koja je za nama. Stvarno sam se oduševio i opet to ne bi uradio da nisam imao dve vrhunske kobile, Maru i Batostu, koje su tamo taj dan slušale jako lepo. To je trenutak bio za mene, znači oduševio sam se, sam sebe sam iznenadio. Anđelko Bitnević je sve iznenadio, sada još jedan tinejdžer, koja je Boris Mijalkovski, Anđela Veličković iz Jabuke. Ali ipak ne bi to uspeo da nije bilo Slobodana i Branislava Šefergela. Verujte mi, kad sam čuo vest, kad je takmičenje bilo, ja sam baš na ergeli bio ovde u Jabuci, naježio sam se bio. Mimo reči, to je nešto što ne mogu možda da opišem. Da toliko radosti, da toliko energije, a inače ja verujem u mlade ljude. Ove godine sam vozio samo dvopreg, a sledeće godine planiram da vozim i četvoropreg. Tako da vidjet ćemo, trenirat ću tokom zime, proleće, spremat ću. Trudit ću se maksimalno što mogu. Hej! Hej! Gajetan! Hop! Kada smo se vratili sa trening staze, u dvorištu ergele gosti, poznata lica. Milenko Radaković, vlasnik ergele Bulić iz Surčina, jedan od najvećih odgajivača lipicanaca u regionu, višestruki prvak države u četvoropregu i jednopregu sa svojim timom Boki, Duško Vukmanović i povratnik u ergelu Bulić Saša Marčić, zvani Mačak. Gospodin Radaković i doktor Veličković se dobro znaju, međusobno godinama sarađuju, pomažu se, druže. Doktor je borac i on to sve što kaže, on to ispuni. Tako da ja se ne sekiram za njega da on neće to sve ispuniti i još mnogo više konja i sve ostalo. Pa savjet je moj samo kupovati dobra grla, hoću reći sa dobrim pedigreom, sa dobrim papirom, da je ekstremno konj lep i priplod. To je uspeh nas ergela, odgajivača konja.
od toga dobijemo sve. Tek kad upoznate čoveka, kad vidite šta on radi sa konjima, šta on može, to je pravi majstor. I koga god bude slušao, verujem da će daleko da stigne u konjarstvu. Pa se nadam tako da će i našu ergelu da unapredi i da, eto, budemo tu blizu. Sve u svemu, moguće je i da padne neka kupovina konja. Radaković je doveo 2 konja iz svoje štale, prelepog petogodog Batostu i kastrata Borku koji ima 12 godina. Momci iz ergele Veličković krenuli su da izvode njihove adute. Pa da vidimo kako to trguju konjari. Došli smo do doktora da pogledamo nešto, nekog pastua, da mu pokažem i nešto da napravimo, 2-3 para konja, da probamo nešto da, što kažu, da pripremamo konje za sljedeću sezonu za takmičenje. Kod doktora ima dosta dobrih konja, ima nešto što je za prodaju, ima nešto što nije za prodaju, ko isto ko kod mene. Ima nešto što je za prodaju, ima nešto što nije za prodaju. Tako da to je sada već stvar dogovora, stvar jednostavno da li ćemo kupiti, da li će on prodati i nije nikakvi problem, mi ćemo to sesti uz čašicu lepog vina i lako ćemo se dogovoriti. Na red su došle probne vožnje. Prvo je Radaković pokazao doktoru šta ume njegov Batosta. Doktore, izvoli sedi da se provozamo malo. Viš ti nema da njakaš, tak? I vidi ti njegov vrat, glava, sve. Vidi, njega možeš na sve te kobile tu kod tebe, jer nisu u nikakvom srodstvu. Tako je. Ne. A vidi, ja konja dam na garanciju. Dobre. Nema tu kod mene, čas ovako, čas onako. Zatim su upregli Borku i Batostu ergele Veličković. Prvi put u životu išli su zajedno. A kada ih pogledate, čini se kao da su par već godinama. To je klasa. Da je srušen onaj salaš mali. Teško je danas upariti par konja kao par konja. 2 glave su 2 glave, ali da bude 2 konja, da idu kao jedan konj, to je danas teško. Neko upari, neko ne upari za čitav svoj životni vek. Nema više staro čardaka ni djerma, ni debelog lada od bagre. Tako beše u pitomoj Jabuci kraj smaragdnog Tamiša. Tišina, predivan ambijent, raj za ljude i konje. Sada postaje jasnije gde je doktor Veličković pronalazio nadahnuće za svoje meleme. U prirodi koja mu otkriva svoje tajne. Tajne koje leče i telo i dušu. Tako je Slobodan Veličković spojio plemeniti doktorski poziv i najplemenitiju od svih životinja, njegovo veličanstvo konja. Tamburaša, fijakera snaša i salaša. Sve je manje konja koji